17:05. Ovo je to tragično vreme. 25. decembra. Posle 17 časova. Ovo je koridor 10. Tu sam onog dana pronašao mnoge automobile sutradan, ali te večeri ovde je bio strašno. Deca su plakala, automobili se su darali, zaustavljali. Bilo je to strašno. Trajalo je skoro čitav sat. Mnogi su završili u bolnici u Pirotu. Mnogi u Nišu. Izgubljena su dva života. Tarik Pehlivan, vozač iz Turske, i B.J. Da li je Brace ili Bartko, kako čoveka zovu, koji je tamo kroz ono naselje preko puta. Išao od kuće do kuće i ljude opominjao da beže. Našli su ga polumrtvog u svom automobilu ljuku. Na putu do bolnice je preminuo. To je tragedija koju nikada nećemo zaboraviti. Ujutru ću vam pričati i pokazati gde sam našao Tarika Pehlivana.